Sponzor emisije Dunav osiguranje. Priči upoznajte bračni par Isailović iz Crne Bare kod Bogatića. Oni se bave kozarstvom, delatnošću koja u Mačvi dobija sve više pristalica spremnih da se posvete ovoj grani stočarstva. Isailovići poseduju farmu Alpino koza. Oni su dokaz da se ovaj posao može raditi uspešno iako niste imali prethodnog znanja. Proizvode mleko, sir, kačkavalj od kozijeg mleka i vrlo traženu surutku. Crna Bara je naselje u Srbiji u opštini Bogatić u Mačvanskom okrugu. Stanovništvo se pretežno bavi ratarstvom, stočarstvom i povrtarstvom. Mesto se nalazi u neposrednoj blizini ušća Drine u Savu i samim tim je popularno za ribolov, kupanje i uživanje u prirodi. Upravo na jednom takvom mestu na obali Drine nalazi se mini farma Alpino koza. Naš domaćin je vlasnik farme, Radovan Peca Isailović. Ovaj diplomirani inženjer šumarstva sa suprugom Valentinom uzgaja alpino koze. Na farmi ih je trenutno 30. Radovan je posle petogodišnjeg rada u Švajcarskoj i dugogodišnjeg boravka u srpskoj prestonici odlučio da se vrati u Crnu Baru u kojoj je i odrastao. Želeo je da pobegne od svakodnevnih gužvi i stresa i da se odmori uz cvrkut ptica i žubor vode. U kozarstvu se, kako sam kaže, našao sasvim slučajno. Pošto sam ja šumarski inženjer, radio sam 2 godine na Mitrovcu na Tari, nacionalni park. Pa sam posle toga prešao u Beograd da živim i skoro čitav život svoj sam proveo u Beogradu. Kad je došlo do 50. godine, već sam počeo da razmišljam o povratku na selo i sam tempo života je uništavajući. Bez obzira kako prevozno sredstvo imate u velikom gradu, to je nemoguća misija doći do svoje kuće i do posla. Proveo sam 5 godina u Švajcarskoj, radio sam od 2010. do 2015. godine u Cirihu, u Brohausu, i onda sam od tih novaca što sam skupljao kupao pomalo šume. Uglavnom je to u Mačvi bilo jeftino, to su bile podsečene šume, kod nas je to u depresijama, u rupama, pored aluvijalnih ravni, pored reke Drine i Save. Tako da sam ja kupio oko 5 hektara šume i zasadio plantaže kanadske topole. Mada imam i tvrdog drveta, 1 hektar jasen i vez i tako, tvrđeg drveta. I onda je meni to, kad sam došao iz Švajcarske, sinulo da bi ja mogao da se vratim u Crnu Baru. Moji su roditelji bili ovde prosvetni radnici, nisu bili poljoprivrednici. Tako da ja kad sam došao ovde, već sam ušao u te godine, meni se bliži 60-a, da je meni mir bio potreban kad sam došao ovde, cvrkut ptica, čist vazduh, čovjek kad sedi ovde malo duže, nije mu dobro koliko je čist vazduh. Uglavnom ljudi misle da je Mačva ravnica kao i Vojvodina. Jeste ravnica, ali u Mačvi ima dosta šume. Pošto su tu stari tokovi reka, Drine i Save, onda su to u Mačvi šume. Za razliku od Vojvodine da ima strašno malo, to je najmanje pošumljena oblast u Evropi, Vojvodina. I tako sam ja došao ovde i onda ide ideja uz pomoć moje supruge Valentine, koja je iz Sremska Mitrovice, isto je urbano, dete gradsko. Ona mi je predložila da kupimo alpske koze, jer je naša na internetu da čiste šumu, brste, a mi smo po čitavo leto provodili po šumama čisteći sa trimerom i tako. I onda smo mi našli na oglasima na internetu, u Rumi smo kupili prvih 6 alpskih koza. Ima 3 vrste, posle sam ja sve to kroz literaturu saznao i preko interneta. Ima švajcarske, francuske, imaju bez ušiju. To se ove La Mancha se zove, mi zovemo i šale Comanche. One su bez ušiju, ali su strašno mlečne, daju dosta mleka.
I uglavnom prehrana je celuloza, brst, čist brst u šumi, to je za njih banja. Zimi im dajem kukuruz, a leti sad imam ili lucerku ili sad ljudi nisu požnjeli ječam, pošto je bilo dosta zatravilo i davali su mi nepožnjeven, znači ječam, ja im to dajem, to je strašno mlečno. Tako da smo mi od 6 došli na 15, pa sa 15 na 30 i tako. Supruga je to tražila na internetu, pošto je se plašila ove domaće koze da imaju šmeh, kao da imaju taj... I onda se plašila da i mlijeko ne bude, da se ne osjeća i sir i tako, i onda smo mi uzeli, ali zaista se ove koze, možete se uveriti, uopšte ne osjećaju, tako i mlijeko, tako i sir, tako i surutka koju mi prodajemo. Zato su one u prednosti u odnosu na ove naše domaće. I mislim da su, što se tiče otpornosti, isto otporne, kao i domaće sorte. Nije slučaj kao kod govedarstva i ovčarstva. Imam, moram da kažem, i to strašno dobru saradnju sa našom veterinarskom stanicom, dr. Preša Šokčanić, Lucy Vet. To je stvarno izuzetan čovjek i on ima dobru ekipu tu mladih ljudi u našoj Crnoj Bari. Tako da mi redovno to vakcinišemo protiv metilja i svega, zato što smo mi u šumi pored bara i pored reke. Na posedu Isajlovića iz Crne Bare, koze su se našle kao rešenje za zapušteni deo imanja, koji je relativno brzo sređen i priveden nameni. Tamo sada uživaju i domaćini, a i njihove alpinke. Farma se nalazi na par kilometara od kuće, pa Isajlović i Radovan i Valentina svaki dan naizmenično obilaze svoje stado i pružaju mu odgovarajuću negu. Ne padaju im teško pređeni kilometri svakodnevne obaveze, jer ljubav prema ovim plemenitim životinjama je veća od svega. Da vam kažem, ja volim ovaj posao. Ako čovjek ne voli nešto, ne može to ni da radi. Prvo, mi to volimo. Žena je svakoj ovoj kozi jadu dala ime. I oni nas vole i mi njih, to je obostrano. Ja ujutru dođem, to je za mene razonoda. Uglavnom biciklom. Supruga ima onaj električni bicikl, a uveče dolazimo kolima. Znači, prepodne 2 sata i popodne 2 sata je dovoljno da oni, pošto je šuma kod nas ovdje bogata sa šibljem, oni ta 2 sata prepodne i 2 sata posle podne jedu, a u podne odmaraju i tako. Da li malo treba i pričuvati koze? Da nije pasa lutalice, ja ne bi imao uopšte problema. Pošto nemam nigdje poljoprivrede okolo, imam dosta šume ovdje, tu ima vikendaša, to je sve ograđeno. Međutim, moram zbog ovih pasa lutalice da ih držim u ovome dvorištu ograđeno. A da nije pasa lutalec, komotno bi mogao da ih ostavim ceo dan da budu u šumi i uveče samo da dođem da ih zatvorim. Ja obožavam koze i želela sam uvijek da imam koze i mi smo kupili koze, pogotovo što imamo tamo šumu i imamo dosta prostora i zašto da ne bi držali, kad su to jako plemenite životinje, čiste životinje. One su pametne, ne znam kako da vam objasnim, one sve razumeju, a plus toga i pružaju ljubav. One su dosta čiste i njihovo mlijeko, sir, proizvodi njihovi koje ja pravim uopšte se ne osete kao što kod drugih koza osete, imaju neki šmek, prosto neki malo čudan miris. Ovo kada jedete sir, prosto traži se da jedete još. Kada pijete mlijeko, to je kao dugotrajno, samo klizi, a zdravo je. Surutka je dosta zdrava, dosta ljudi uzimaju jer je za čišćenje žuči, za čišćenje jetre, uopšte za regeneraciju organizma. Način držanja koza na farmi Isajlovića je kombinovan. Borave u ograđenom prostoru uz redovan izlazak do šume za brst. Zimi od Mitrovdana do Đurđevdana, kada stado ima i drugi sigurniji smeštaj, za prihranu se koristi lucerka i krmno bilje, a pokazalo se i da je suvo lišće odlična hrana koju koze vole, ističe naš sagovornik. Kaže i da mu je nedavno nevreme koje je zahvatilo celu Srbiju oštetilo 50% plantaže. Sad smo došli do ekonomije. Ne može ovdje da se zimuje zato što je Drina tu pored odmah 200 metara i Drina je
takva kakva je, nije regulisan tok, kao i Morava često izliva i onda je to nesigurno. Onda sam ja bio primoran da kupim, pošto imam stan u selu, roditelji mi bili prosvetni radnici, kupio sam plac jedan od 20 ari sa zgradama, više su mi trebale zgrade nego kuća. I tamo ih zimi preterujem. Moram da istaknem da mi je u svemu tome pomogao moj kum iz Kanade, pošto mi je pomogao finansijski, svaki početak težak, ja ništa od države nisam ni tražio, niti sam dobio, da vam kažem. Ali eto, mislim da tako mogu mnogi ljudi, da smo tako radili, mnogo bi više stekli. On je došao tu i proveo jedno leto, njemu se svidio, jeo tu prirodnu hranu, mi smo tamo napravili plastenik sad na tom placu. Njemu se to svidio, on nas podržao i kupili smo tu kuću. Tamo idemo preko zime, negdje od Mitrovdana do Đurđevdana, kako je hajdučki, pošto je ovo hajdučki kraj. Pošto lucerka mora se daje kad su sjarene koze, uglavnom sarađujem tu, ima dobrih ljudi sa prijateljima, pomognem im kad baliraju. I detelinu i šarovinu, onda oni meni daju posle koliko mi treba, ne jedu oni to mnogo. To, njima to je sekundarno. Sad sam pročitao na internetu i počeo sam da skupljam lišće, suvo lišće, i prošle zime sam isprobao jedu. Zato što sadrži celuloze, nije toliko kalorično, ali može, suvo lišće za zimu može. Najbolje je lišće od bagrema, jasena i topolja i vrbe, to što mi imamo. Oni to jedu i suvo. I onda kukuruz daju mi ti prijatelji kad požanju, sad svi imaju kombajne pa žanju u zrnu. I onda se izgazi dole, ja to dođem, imam neki pick-up i pokupim pun koš tamo, nakupim dovoljno za zim za njih. Tako da nemam ja, što s toga tiče, nekih velikih troškova. Mi smo imali na Šumarskom fakultetu meteorologiju s klimatologijom. Borislav Kolić nam predavao i to baš dobar ispit bio. Skoro mi bila koleginica kad smo čekićevali iz Loznice, Tanja. I baš smo pričali, klima se promenila. Pogledajte po drveću, ovdje moj komšija što ima vikendicu, banane rodile prošle godine. Ulazimo iz umereno kontinentalne klime u subtropsku. Više se ne unose limuno zimi kao ranije, sad se ograde samo najlonom. Smokve, svako dvorište ima smokve, video sam. To su mediteranske vrste. Neka super ćelijska oluja, to mi u meteorologiji nismo sreli. To je ljudi, tada vam kao, božija volja, ali neprirodno. To je drveće letelo ovoliki trupci kao od drvca do šibice. Ja sam bio tu s mojim kozama, ja sam gledao da ne udari po njima, ostavio sam i otvorena vrata, ali one imaju predosjećaj, čim su ušli unutra. Tako da sam ja bio s njima, to je trajalo, boga mi, skoro pola sata. Meni je uništilo 50% plantaže, ali svugde, u celoj Mačvi. Šta da radimo, božija volja, šta, ne možemo mi sad tu kukati, od kukanja nema ništa, idemo dalje. Ljudi svojim radom grade svet. Učitelji nam pružaju znanje, doktori nam daju nadu, zidari nam kuće grade, a domaćini, uprkos suši, vetru, gromu, kiši, oni su spona između preoranih njiva i trpeze pune hrane. Sve nas hrani naš domaćin. Dunav osiguranje poljoprivrede. Isailovići iz Crne Bare od mleka na tradicionalan način proizvode domaći kozji sir i prodaju ga stalnim kupcima. Sve je 100% prirodno i zdravo, kao i okruženje gde koze borave i hrane se. Otkrivaju nam i recepturu za svoje proizvode. U nastavku naše priče saznaćete i šta naši domaćini savjetuju mladima i svim budućim kozarima. Kao što rekao smo na početku priče, Radovan Peca Isailović i njegova supruga Valentina u Crnoj Bari, nedaleko od svog domaćinstva, imaju farmu od 30 koza rase Alpina. Grla su visoko mlečna, trenutno se muze 5 koza, od kojih bude 20 litara mleka dnevno.
Sve količine se prerade u sir, koji je uz surutku i najtraženiji, ali se o godišnjoj proizvodnji još uvek ne može pričati, kaže naš domaćin. To nismo još računali, pošto nismo mi još ušli u taj pun, kako da kažem, kapacitet. Jer nama su se sad, mi smo sad duplirali zimus i tek smo sad razlučili, a neke se sad jare koze. Tako da, rekao sam, ako ima recimo 10 litara mlijeka, tu ne dođe mnogo sira. Dođe kilogram kačkavalja ili 2 do 3 kilograma običnog sira. Mi uglavnom pravimo ovaj običan sir. Žena dok nije došla malo ušla u taj fazon, sad je to izuzetno dobro zato što ona stavlja presolac i onda on odstoji celu noć u slanoj vodi i to bude strašno ukusno, ne osjeća se, a ukusno i zdravo. Tako da oko dnevno oko 2 kg možemo skupimo do 3 sira. Surutke ostane posle sira 3 do 4 litre i to prodajemo. Mleko se strašno malo traži, mada sam sad došao u kontakt sa ljudima iz Šapca. Ima čovjek koji bi dolazio kad ja budem uvećao proizvodnju i otkupljio mi sve količine mlijeka. I to po 1 euro, što je solidna cena. Koze su punomasne, sve su oko petice, a maksimala je od 3 do 4 litra dnevno. Kad bi muzli ujutru i uveče, ali mi samo uveče muzemo, kod mene supruga dođemo i bude tu trenutno, ne muzemo sve koze, pošto imaju još mlade, imam tamo zatvorene u boksu sa mladim jarićima. I trenutno muzemo 5 koza i to bude do 20 litara dnevno. To žena pravi sir i prodajemo uglavnom u Sremskoj Mitrovici. Šta sve pravite od kozijeg sira? Pa pravimo, eto, ostaje kao nus produkt, ta surutka dosta se traži zato što je lekovita, sad su ljudi to vidjeli na internetu, pogotovo kad je bilo vrijeme korone, a mi smo tad počeli, ljudi su negdje pročitali da daje otpornost i to je masovno potražnja krenula. Onda smo mi našli ljude koji rade na pijaci tamo u Sremskoj Mitrovici i rekli smo koliko god imate sira, kačkavalja, mlijeko i surutku donosite. Znači cena je neka komercijalna. Na farmi porodice Isajlović proizvodi se pretežno kozji i mladi sir, u čiji prelep ukus smo imali priliku i da se uverimo. Glavna planinka je Radovanova supruga Valentina, koja je specijalno za ovu priliku za našu ekipu pripremila pitu sa kozjim sirom. Usput nam je otkrila i recepturu za njegovo spravljanje. Svaki sir se pravi na različite načine. Ovo je mladi sir koji sam ja sada pravila i to se mlijeko ugreje do jedne temperature određene. Znači prvo se procedi, nisam rekla izvinite, procedi se i onda se ugreje u čistoj šerpi koja mora biti samo određena za sir. Ovo je u čistoj šerpi, znači i maju ili kako ko zove surutku, svako na neki drugi način, neko stavlja limun, ne znam već, ja stavljam tu maju. Znači na određenu količinu mlijeka se stavlja određena količina te surutke, to se promeša, poklopi i ostavi da ona pravi proces. Znači kad mlijeko napravi taj proces, kad već se stvori gruda unutra, ona potone dole, surutka bude gore, onda se znači ta surutka polako izvadi i iseče se nožem, stavlja se u lanenu krpu ili ko šta ima, znači gazu, ali to mora biti strogo sterilisano jer hoće da smrdi ako slučajno se samo to opere, mora da se steriliše i ostavi se na ceđenju. Poslije tog ceđenja ide na pritiskanje da bi surutka skroz izašla i da bi sir bio u jednom komadu ili taj tvrdi, kako već mi zovemo, kriška, a neko stavlja u presolac, kao ja što sada radim leti, a neko ne znam već šta, seče ga u kriške i tako ga konzumira. S tim što možemo ovaj sir da pravimo, u njega možemo da stavljamo i razne začine, znate. Može da se pravi i sa maslinovim uljem, da se seku kriščice i da se stavlja u teglu,
to isto ja sada hoću da radim sa raznim začinima. Sa maslinkom? Naravno, sa maslinkom, sa ruzmarinom, sa origanom, sa paprikom ljutom. Sve zavisi kako ko šta voli. Ja tako radim po želji kupca. Znači, ništa ne radim na svoju ruku, nego kako ko želi, ja tako radim. Hvali se naša domaćica iz Crne Bare i ostalim domaćim proizvodima. Kaže, sve je zdravo, prirodno, gotovo organsko. Da, imamo ukrasne kokoške, imamo domaća jaja, imamo morke. Znači, prodajemo jaja od morke, jaja od patke, od kokoški domaći. E sad, bavimo se i proizvodnjom belih ćurki, tovnih. To je sve po poručbini, znači ide i beli piliće isto pravimo, mislim radimo, prodajemo. Tako da hranimo sve to što je domaće i što je samo prirodno. Kao i u svakom drugom poslu, i u ovom treba pristupiti sa puno pažnje, posvećenosti i ljubavi, ističu naši sagovornici. Uvideli su da su kozi proizvodi i hrana i lek, od kojih blagodeti imaju ne samo proizvođači i konzumenti ovih proizvoda, već i čitava ekonomija, proizvodnja hrane uopšte. Vratili su se na selo i veruju da će i njihovi sinovi slediti njihov primer. Naš domaćin Radovan, kako kaže, za sada ne planira da uvećava stado koza. Namerava da iskoristi blagodeti Drine i razvije ribarstvo i seoski turizam. Ja imam dva sina. Teško je to dok oni sami ne vide. Ne vredi, Beograd, Mitrovica, ovaj mali je u Sremskoj Mitrovici sa kompjuterom, a stariji mi se sin oženio i dobio sam i unuče, hvalim Boga. Oni su u Beogradu sad, kako im Bog pomogne. Ludnica je to, dođe oni ovdje preko leta i sve, ali mislim da entuzijazam taj mladalački preovladava. Međutim, kako stvari stoje, kako počinje hrana, šta se dešava da poskupljuje, počinje ovaj stariji moj sin meni da već priča o nekom povratku i tako dalje. Ali oni su fakultetski obrazovani, što nije problem. Ja ne znam, za mene recimo što se tiče kozarstva, vidim da u Vojvodini dosta ima, za mene je mučenje ono što i na pašu, ovce pasu, a koze brste, ja sam šumarski inženjer, to je mučenje za njih. Ja njih kada idem u gustiš tamo da ima oni loza, onih lijana, to je za njih poslastičarac. Ne, oni tu se najedu i mislim da je mučenje. U planinskom kraju, Brdskom, u Srbiji vidim da ima dosta kozara i to je optimalno, što kažem, a vidim da i mač, ali nemamo mači mnogo. Ja mislim da sam prvi u mači koji je krenuo ono intenzivno. Svi su ono amaterski, po 4-5 koza, pa za svoje potrebe uglavnom. Jedan profesor, mislim da je u Glušcima, što je započeo, došao u penziju i tako. Jako je teško za mlade zbog posticaja, jako je bitno to, kad bi oni imali neki posticaj, ja mislim da bi se odlučili. Zašto da ne? Ali postoji u ovom ministarstvu, vi to odlično znate, da može da konkurišete za subvencije i one bi vam mnogo značile u proizvodnju. Pa ja ne znam, evo kažem, pošto sam radio u ministarstvu za dijasporu i gledali smo Poljska, kako je se Poljska vratila kao ekonomska sila. Oni su imali otprilike ogromnu dijasporu. Mi imamo veliku dijasporu, odnosno na broj stanovnika, mislim da pola stanovništva Srbije živi u Srbiji, a pola je preko. Oni su krenuli tako što su vratili te ljude koji su imali novaca i nisu dali stranim investitorima, nisu prodali zemlju i imovinu i fabrike, nego su svoje dijaspori. Zato sam ja sa tim mojim kumom i uspostavio vezu. Mislim da je to dobra forma. Što se tiče našeg ministarstva poljoprivrede, vidim ja da oni podržavaju mlade ljude i sve to, ali oni podržavaju velike igrače, što je po meni opravdano, ja razumem. Ali sa velikim igračima ne možemo mi ništa uraditi. Pola od tih nema poreklo imovine. Ne znam da li ćete ovo pustiti što sad pričam. Sportisti vidim da ulažu dosta. Vidio sam i glumac na jedan da je kupio preko 1000 koza dole u Srbiji. Imaju poreklo imovine i tako dalje. Uglavnom ovi što kupuju velika imanja, oni dobijaju velike subvencije. Evo mi druga godina imamo poljoprivredno gazdinstvo. Ništa nismo dobili ni za zemlju. Sad tek smo umatičili, zahvaljujući toj našoj veterinarskoj službi. Pa Bože zdravlja, možemo aplicirati ako budemo htjeli nešto kasnije.
Nisam ja pesimista, ali mislim da je ovo bolji put, a svako od nas ima nekog u gradu ili u dijaspori koji bi uložio u zdravu hranu, pogotovo kakvo vreme ide. Mislim, to je moja neka sugestija za proizvodnju. Pa ne bih ja mnogo to proširivao, ali supruga moja mlađa od mene i ona je entuzijasta i ona će da proširi. Ja imam drugu ideju ove rupe što sam kupao, mislio sam da napravim neki ribnjak mali, ne komercijalni ribnjak, to traži mnogo ulaganja, nego za pecar. Pošto tu blizu Drina, kod nas je blizu voda u tim rupama, to sve stari tokovi Drine, ja bi tu jedno 30 ari, možda pola hektara, napravio jedan mali ribnjak i tu bi naplaćivao ove dnevne dozvole da ljudi pecaju, toga ima dosta. Napravio malo seoskog turizma, tu dvorište je ogromno, nekoliko onih bungalova koji bi tu ljudi prenoćili i tako. A supruga da nastavi sa ovim, ne bežim ja od toga, samo su, što vi kažete, obaveze ogromne. Znači, nema tu ni crvenog slova, nema tu ni nedelje, ni odmora. Kad je stočarstvo u pitanju, tu nema godišnjeg odmora. Ja sam bila preduzetnik u Mitrovici, imala sam svoje radnje i ja sam doselila se tu sa Radovanom, pošto smo tako odlučili da zamenimo te naše poslove i da dođemo ovde da se bavimo kozarstvom. Mislim, ja sam ga naterala koliko je on hteo, tako da i ne kajem se. Meni je tu lepo, znači bavim se tim kozama, imamo našu baštu koju isto proizvodimo, jel? Za nas i te koke i imamo i našu svinju koju smo sada uhranili. Tako da nama je ovde, meni je barem ovde lepo. Da li od ovoga može da se živi? Pa ne može baš da se živi 100%, ali može da se živi, može da se zaradi, ali mora puno da se radi. Mora puno da se radi, a da se nešto obogati ne može. Sponzor emisije Dunav osiguranje.